po pitanju priznavanja Kosova. Ja bih najviše volio kad bi mi imali snage da to vojno reši, ali vidite da te snage nema, ni vojne, ni političke, ni ekonomske. Mislim da je rešenje na neki način omogućiti Srbima da ostanu dole, da im životi ne budu ugroženi, ali nikada ne potpisati gubitak Kosova. Jer ako potpišete, onda je gotovo. Ako ne potpišete, vi tapiju za državu. Za 100 godina biće neki drugi Srbi, biće neka druga politička situacija. Izmenit će se geopolitički kontekst na Balkanu. Moguće je jednom da to se vrati. Jevreji su čekali 2000 godina da uzmu Jerusalim i svake godine se pozdravljali do godine Jerusalima. I vratili su se. Mi ćemo izgubiti Kosovo onog časa kad poverujemo i složimo se da smo ga izgubili. Dok god budemo verovali i verujemo da ne možemo da izgubimo, mi ga nećemo izgubiti. Neko kaže, a šta i sad da se vratim? Pa ja vam kažem da se sad vratim na Kosovo. Barem 50% Albanaca bi reklo, okej.